Dobro jutro želimo našem narednom gostu, gospodin Goran Trivan, ministar zaštite životne sredine. Gospodine Trivan, dobro jutro i dobrodošli. Dobar dan. Evo sad, koga optužiti za uznemiravanje javnosti? Da li mene, da li ministra ekologije? Da li ove naslovne strane? Ljudi, pa svaki put kad dođem, vi i ja smo ovde organizovana grupa. Da, da, evo, napadaj, napadaj. I odmah, čim nešto kaže šta se dešava, odmah se pojavi neki drugim, trećim novinama, da treba smeniti ministra ekologije. Normalno. Pa koga ćete smeniti nego ministra ekologije? Tako je, tako. Evo, ministra i prethodnih dana, ne znam tačno koji dan, na primjer da je utorak ili sreda, je bio najzagađeniji Beograd u Evropi. Da li su te informacije zaista tačne ili je to nešto što mi čitamo samo na naslovnim stranama naših novina i na taj način se i plašimo? Na taj način nas to plaši. Pa ne, ja sam najpre sklon da je bolje verovati u tu vrstu informacije, čak i kako nisu tačne. Ja lično mislim da... Ne, ali pre nekoliko meseci isto se pojavio da je bio najzagađeniji grad. A to nije bilo znači. To se pokazalo da nije tačno. Nije to tako, nije to tako, ali namerno sam rekao... Merenje je bilo pogrešno. Tako je. Dakle, prvo pitanje merenja, zatim pitanje metodologije, zatim treće pitanje gde su vam raspoređene merne stanice, jer uobičajeno je kod nas u Srbiji da su merne stanice upravo na mestima koje smatramo najzagađenijim. Ali to nije prosek. Jer Beograd nije samo taj radijski tunel, recimo. Ili nije centar Zemuna, na primjer. Beograd i sve ostalo. I kad uzmete prosek, onda je to nešto drugo. To su najzagađenija mesta i pitanje sa tih merenja nije to uvek sad najpreciznije, ali ćemo morati da pojačamo tu mrežu monitoringa da bismo zaista imali dijagnozu kako nam je, gde nam je i koliko je to na određenim mestima. Dakle je zagađenje, jer nema više ni fabrika u centru grada, nema izduvnih gasova, osim od automobila. Grejanje više nije kao što je bilo. Dosta se promenilo, a opet je zagađenje. Evo, jutros je bio... Nema dimnjaka, nema šporeta na drvo. Gospodin Vesić koji nas je obradovao novim autobusima, jer zaista postoje autobusi koji idu i ostavljaju crn trag. I to je sigurno nešto što ne može niko reći da ne zagađuje našu okolinu, da to nije nešto što mi udišemo. Ajde ovako, da se vratimo godinu i nešto unazad. Suštinski se ništa u uslovima u kojima živimo nije promenilo. Dakle, mi privredu, industriju uglavnom nemamo, ona je ubijena prethodnih 20 godina privatizacijom. I šta nam je ostalo u Beogradu i velikim gradovima? Ostala su ložišta, naročito zimi. Dakle, zima je uvek problem zbog toga što se veliki broj naročito individualnih ložišta aktivira. Dakle, ljudi se greju na mazut, na ugalj, na svašta, na gume. Dakle, to je horor šta se ljudi lože. Tako je, jezimo. I to nas zapravo zagađuje. Još uzmete tu situaciju u kombinaciji sa atmosferskim pritiskom i to nam upravo izvede ovo o čemu sada pričam, plus saobraćaj koji je konstantan. Dakle, ako to prihvatimo kao nepromenjivo, osim zima, svaka zima jeste teža zbog individualnih ložišta, nama se ništa nije promenilo. Šta se zapravo promenilo? Promenila se naša osjetljivost na tu temu. Vi ste u medijima... Da nismo ovu govi bili. Pa nije se mnogo pričalo. Mislim da smo svi zajedno, to svaki put kažem i kod vas kad dođemo u emisiju, mnogo sam zahvalan svima vama u medijima što teme životne sredine zaista stalno sada stavljate na dnevni red. I pre godinu i po dana to nije bilo tako. Mi smo pre godinu i po dana zajedno sa vama počeli da dižemo tu svest o tome da je svaka stvar koja se tiče životne sredine važna, bez obzira koliko da je dramatična ponekad. To mora da se kaže. Građani imaju pravo da to znaju i da mi koji se bavimo tim poslom moramo da rešamo jedan po jedan problem kako bi rešili. Lično mislim da osim grejanja, dakle to su beogradske elektrane takođe, kada nas greju zimi na gas, onda je to mnogo, mnogo bolje, a kada rade na mazut, onda je to druga situacija. Ali ja sam sklon tome da puno kritikujem saobraćaj. Da puno kritikujem vrste automobila koje vozimo, starost tih automobila koje vozimo i znate i sami da prošle godine smo uvezli oko 150.000 polovnih automobila. I kakvi su to automobili, koliko su stari i kako zapravo zagađaju našu životnu sredinu, to je naravno strašno i time moramo da se bavimo i bavit ćemo se svakako. Dakle, što se uslova tiče, nije se ništa promenilo, lično mislim promenila se naša osjetljivost na to, ali sada ćemo da počnemo da vučemo i tu mere koje moramo. Način grejanja i način na koji vozimo automobile, morat ćemo da zabranjujemo najstarije automobile, one koje najviše zagađaju stvari, i da podsjetim da to nije samo ekološko pitanje, najstariji automobili su i najmanje bezbedni automobili. Evo, čitali smo i znamo da u suštini sve zavisi od samih nas, tj. Građana, i da nije sve do samo ministarstva i da postoje sada razni projekti upravo za zaštitu životne sredine, a ono što svakodnevno radimo i koristimo nismo ni svesni da koliko to utiče zapravo na zagađenje. Hajde krenemo od onih osnovnih stvari koje smo sigurno pomenuli mnogo puta, a mislim da će biti potrebno još nebrojeno puta ponoviti, krenuši od lekova, od
starih toplomera, od nečega što mi svi posjedujemo u našim domaćinstvima i bacamo u kantu za ćupre. Nemojte bacati u kantu, apsolutno. Nemojte bacati u kantu. Ja samo kažem kako to funkcioniše. Zakon o upravljanju otpadom sasvim jasno reguliše tu oblast. Ili, ne daj Bože, u WC šolju ili tako nešto. Ja to ne mogu da zamislim, moram da priznam. Dakle, ja mislim da to sad i pitanje je vaspitanja. Znači, ne možete bacati nešto što je opasni otpad ili što je bar rizično tek tako, kako ste vi rekli. Dakle, stvarno to ne mogu nikako da shvatim, ali sam svestan toga da to postoji. I zato sam i kadar da rešavam te probleme, zato što razumemo da se to često radi na način na koji ne treba. I sad, prvo sistemski rešite stvar tako što je zakon o upravljanju otpadom rešio, na primjer, da su zakon 56a, član 56a, da budem precizan, da ne bi bilo bajke, da ne bi bilo interpretacija. Nema interpretacije. Kad su lekovi u pitanju, apoteke su dužne da prime lek koji neko donese, kojom je istekao rok i tako dalje. Dakle, mi kod kući imamo lek kojom je istekao rok, ne bacamo ga u kantu za otpadke, nego odemo u prvu apoteku koja je dužna prihvati taj naš. E sad ja u praksi znam da se to ne dešava. I sad ja nemam dovoljno inspektora i mi nemamo dovoljno inspektora da bismo to mogli da prekontrolišemo. Njih razumijem zato što su još uvijek negde nevešti tome kako da se snađu i ne znaju kako da to organizuju. Evo ja im kažem kako da organizuju. Neko pogledaju sajt Ministarstva životne sredine. Postoji preko 120 firmi koje su registrovane za bavljanje opasnim, to znači farmaceutskim otpadom. Od tih 120 i nešto, bar 20-ak funkcioniše. Dakle, okrenete telefone, pozovete firme. Ako ste u obavezi, napravite tender. Zna se kako to ide. Ali ministre, vidite ovako, mi stalno govorimo o tome da čoveka udari po džepu pa će onda da vidi. Stalno apelujemo koliko je važno vezati pojas, ali dok ne primi prvu kaznu, ljudi, bez obzira što ugrožavaju svoje živote, ne vežu taj pojas. Kako neko sada bude kažen, otkud vi znate da li sam ja prosula brufen u WC šolju ili nisam i kako, šta su posledice kojim ćemo zastrašiti narod da to ne radi? Postoji nešto što znate i sami, a to je pitanje svesti. Ne postoji država na svetu koja može... Ne može nikoga ga naterati, ako ne počne sam. Ne postoji država koju hoćete da sad navedemo kao najbolju administraciju na svetu. Ima ih bar 10 koja smatram najboljim, uslovno rečeno. Nijedna država na svetu ne može da svako građanin natera da radi one stvari koje bi trebalo da radi. Bez podizanja svesti, a to je ovo što mi sada upravo radimo. I to je ono na čemu sam se ja i na početku zahvalio. I govorenje o šta su posledice. Jako je važno. Rekama će se rastvoriti. Ja hoćete da vam kažem kakve su analize voda naših reka u tom smislu. Hoćete? Da, da. Kojih sve materija imamo? Da. Pa vidite, analizom naših voda, kao što su Sava, Dunav i tako dalje, naročito neke manje vodotokovi, dolazimo do zaključka da naš narod, recimo, mnogo koristi lekove za smirenje. Čekaj, to se vidi... Nego kako? Znači, dovoljno da se zaroni nadi i ne treba da pije benzedin. Čekaj, ne mora uopšte. Čekaj, samo malo se napije vode i gotovo. Ali šta onda popijemo još u toj vodi? Čekaj, to je voda za smirenje. Pa otprilike. Katastrofa. Ali evo izjava ministra za zaštitu životne sredine za evropske standarde u sektoru voda neophodno ulaganje od 5 milijardi. Ministra, ovo što ti govoriš, političarima koji drmaju ovom zemljom, diže se kosa na glavi. Kaže, zna li on šta govori? Koliko para vi to hoće? Jedna tvoja izjava košta 15 milijardi evra, a druga 5 milijardi. Znači, minimalna tvoja izjava je 5 milijardi. Minimalno. Krećemo se do 15 milijardi, ja spadam u vrlo, ako rekao bih, potentne ministre u tom smislu potencijalnih investicija. Neka se ne brinu i ne brinu se oni. Zbog toga što mi imamo jedan strahovito dobar tim u ministarstvu koji apsolutno zna što radi i zna što hoće da uradi i što ne kalkulišemo. Ovdje je u pitanju ipak zdravlje nacije. Ovdje je u pitanju sačuvati naš genetski materijal na duži rok kako treba, kako to već rade zemlje koje su pametne. Mi nismo glupi, samo smo malo siromašni. I ja sam srećan da evo posle godinu i po skoro dve naše grada mi sad ulazimo, dobijamo negde, pregovaramo i završavamo pregovore od skoro 200 miliona evra. Čime krećemo u izradu projekata, jer sećate se još od početka, kad sam prvi put došao kod vas, ja sam rekao da je u stvari glavni cilj Ministarstva životne sredine da podstaknemo državu i lokalne samouprave da izrađuju projekte za preradu otpadnih voda, upravljanje otpadom i tako dalje, jer bez papira nema tih 5 milijardi investicija. Ja vam kažem da će investicija biti, ali prvi korak je ovo... Znači, mi ovih 5 milijardi, ovih 15 milijardi, mi to nemamo. Mi nemamo, ali imaju drugi koji hoće da investiraju, jer ovdje je reč o dobrim poslovima. Pri čemu, nešto važno moram da kažem u tom smislu. Ne pričam ja ovdje o investiranju samo koje će doći s polja. Mi imamo u Srbiji
dovoljno potentnih preduzeća, pojedinaca, privatnika i koga god hoćete koji su u stanju da investiraju. Ovde mi pričamo o projektima koji su vredni od, recimo kad su otpadne vode u pitanju, možda od 1-2 miliona evra pa do nekoliko desetina miliona evra. Tu ima mesta za svakoga, ali naročito za našu privredu. Ja sam vrlo željan i žedan toga da neko pruži priliku i domaćoj privredi, da se ona razvija na ovaj način, jer ovo su poslovi koje vi sklopite sa, recimo, lokalnim samoupravama i onda na 10-15 godina sklopivši ugovor, prvo dobro radite svoj posao tako što prečišćavate otpadne vode i da ne ulazimo u detalje, ali istovremeno i dobro zarađujete. Dakle, ne samo da vratite svoj novac kao investiciju, nego i zaradite na svemu tome, pri čemu može da se nađe ta mera da građani to previše ne plaćaju i win-win kombinacija, ali je vreme da pomognemo i svoje privredi. Koliko je vremena potrebno za ovakve projekte? Dakle, to je dugačak i proces i puno stvari treba to uraditi da bi se došlo do tog sistema i mogućnosti da to funkcioniše kod nas. To sad deluje zastrašujući koliko to košta i koliko je to komplikovano, ali to je jedna prirodna kazna jer mi to nismo radili 30 godina. Pa jeste, i to je ono što stalno pričamo. Ne bi to toliko koštalo da smo mi to radili 90-ih, 2000-ih. Imamo zaostatak u tom tehnološkom smislu. Mi plaćamo sad ceh tehnološkom razvoju u 40 godina, po moje proceni. Možemo se razlikovati u procenu, ali kakve veze ima, da li je 30 ili 50? Nikako. Znači, tehnološki razvoj je i tako svojim tokom, tehnologije su se menjale i sad upornost je jako važna u ovom poslu. I zato ja emitujem stalno ovo što emitujem i prilike koje mi pružate koristim da kažem da imamo razloga za optimizam. Znamo što hoćemo da radimo, novac ćemo nekako naći, ima logičnih potencijalnih privatno-javnih partnerstva što je u svetu jako korisno, Srbiji posebno. I kad je u pitanju vreme o kome pričate, ta upornost je jako važna. Dakle, ne smete odustati. Evo, mi godinu i po dana u ministarstvu radimo na ovome da bismo tek sad dostigli to da smo spremni, da tačno znamo gde se nalazi koja lokalna samouprava sa planovima i projektima. Neke su nigde, a neke su, boga mi, daleko odmakle skoro do kraja. Vremenski okvir, ću samo da kažem da smo se mi, recimo, Vinčom u Beogradu, kao lokalna samouprava, bavili 6 godina. Do momenta kada smo završili tender. Dakle, 6 godina, neka bude prosek 3, 4, 5, ali ne deprimira nas. Naprotiv, bismo ušli u proces, evo sad vam kažem, ulazimo 200 miliona, ulazimo ove godine u konkurse koje će ministarstvo raspisati lokalnim samoupravama da konkurišu da dobiju pare, da izradimo zajedno projektno-tehničku dokumentaciju i nešto još takođe važno, moram da kažem. Mi treba da izradimo, recimo, 300 sistema za prerad otpadnih voda. Tako je naša procena. Šta za nas znači prerad tih otpadnih voda? Ma to znači život, apsolutno. Evo, konkretno za građane, dakle, neko ko sada... Mi smo pošli od otpadnih voda zato što ja smatram, zajedno sa stručnjacima, da je to pitanje svih pitanja zaštite životne sredine i da od toga krenemo, zato što zaštitivši naše potoke, reke i tako dalje, vi štitite zemljište, štitite poljoprivredu, štitite životnu sredinu u celini, gledamo. Dakle, to je... Znači i hranu koju jedemo. Razume se i hranu. Dakle, od toga smo krenuli zato što smatramo to najvažnijim. Nije bitno sad da je to najmanje ili najviše komplikovano. To i nije toliko komplikovano koliko se ponekad mistifikuje. Ja nisam sklon da mistifikujemo ovo što radimo. Ovo su stvari koje su dosta jednostavne. Ima ih puno, zato se čini komplikovanim. Kako je to rešeno negde u Evropi, u svetu? Jednostavno, ovako kako ja sad radim. Napravite katastar gde se nalazite, jer bez dijagnoze nema ni lečenja. Napravili smo katastar, znamo gde se nalazimo, treba novca, mi nemamo dovoljno novca da to možemo da radimo. Ministarstvo financija sad to razume bolje nego ono prethodno. Dakle, ušli smo u taj lep dogovor koji sam malo pre spomenuo. I treći faktor cele te priče, osim vremena i naše logistike, jer mi smo administracija, jeste nauka i tehnika. Ko će nama da izradi projekte za ovih 300 sistema za prerad otpadnih voda? Pomoć sa strane nije loša i uvek je dobrodošla, ali znate šta? Srbija raspolaže ozbiljnim kapacitetima kad je u pitanju kefalo, kad je u pitanju mozak. Dakle, naši univerziteti, naši profesori i asistenti koji se bave ovim tehničkim stvarima o kojima sada pričam, naši fakulteti su perfektni. Dakle, nemojmo da nam zamagljuje istinu to što smo siromašni, što još uvek se radi pomoću štapa i kanapa. Imamo nauku, institute i fakultete koji su ozbiljno kadri da se uključu u ovaj posao o kome sada pričam. I ja sa univerzitetima i fakultetima naročito pričam o tome. Mi ćemo dati šansu našim univerzitetima, našim fakultetima, zapravo našim stručnjacima, to su profesori, fakultete i asistenti koji će, vidjet ćete, napravit ćemo novu tehničku revoluciju u Srbiji. Dakle, ne kažem nešto previše bombastično, ali nova tehnička revolucija. Kako zvuči? Pa nova tehnička revolucija, to su pravila i to su
metodologije koje su već poznate u svetu. Ali znate, imate inovativne ljude. Nauka nije nešto što je toliko univerzalno koliko se nekad misli. Imate ljude u Srbiji koji su došli do takvih rešenja da se zaprepastite kako su ona jednostavna, a dobra rešenja su obično jednostavna i efektna i ne koštaju puno. Ja sam se susreo za ovih godina i po danas sa toliko puno ljudi koji su došli sa raznim predlozima. To je ovi političari koji odlučuju. Oni kažu sve to lepo, treba to raditi. Oni imaju razumevanje za to, ali para nema i o tome ćemo razmišljati kad bude para. A para će biti ko zna kad. Nema čekanja. Nema para zato što država ima i druge prioritete. Dakle, mi moramo da živimo. Ja potpuno podržavam činjenicu da smo se mi bavili, bavimo se pre svega stabilizovanjem budžeta i privrede na taj način. Ekonomija, da budem najširi mogući. Pa nema bez ekonomije ni ekologije. Treba li o tome pričati? Kad ja, kao ministar ekologije, ali nije ni bitno što sam ministar, ja se time bavim ceo svoj život. Kažem i da sam potpuno svestan toga što su prioriteti, da ljudima prvo morate dati platu, da ima čega da žive, a onda se bavite drugim pitanjima. Ali evo vidite, paralelno može. Dakle, paralelno može. Ali mi o tome razmišljamo samo kad se desi neka nesreća ili recimo kad televizija, sad ne znamo po čijem nalogu, slika nešto da se ljudi smrznu. Evo, pre neki dan je bila reportaža negdje tamo u okolini Pančeva. Otišla je reporterka i slikala neku ogromnu deponiju kostiju, da li od životinja, da li od ljudi. To je delovo jezivo. Pa jeste jezivo. Čekaj, gde se to tačno nalazi? Pa to je u Padinskoj skeli. Srbija nema kapacitete suštinski za, da kažem, elegantnu obradu, preradu tog životinskog otpada. Čekaj, tu je neka klanica bila, PKB? Pa nije klanica, to je preduzeće bilo koje je zbrinjavalo otpad životinski. To se tako kaže, jel? I sad vi imate situaciju da imate u Somboru jedan kapacitet koji je potpuno zastarao i tamo kad biste otešli, to je horor. Da vidite kako je to tehnologija kuvanja. E pa dobro, ali shvatili smo da moramo i to da vidimo. Jer kada se to tek vidi, onda nam ga izgradi život i onda tek tada svest počinje. E, to je način vodi za izvest. To je metodologija koju ja koristim. Dakle, ja, kao što primećujete, šok terapija. Najređe govorimo o dobrim stvarima. One se negde meni podrazumevaju. Razume se, treba govoriti i o njima, zato što postoje ljudi koji te dobre stvari rade. I mi imamo značajne efekte i napredovanje u pogledu zaštite životne sredine zadnjih godina. Međutim, to ne diže svest. Na svest i ponašanje više utiču te dramatične stvari koje govorimo, objavljujemo i to ćemo svakog nastaviti da radimo. Od ovog primjera koji ste rekli, pa ih ima, razume se još, ali svi moraju da se uključe da reše. Ne može... Svi moraju da se uključe da reše, zato što... Evo, šta je bilo sa Barićem, ono kad je objavljena ona fabrika, kad si ti dolazio i našao zakopan otpad? To ima svuda, jesi ti dalje... Ima svuda, radimo na tome. Jer tebi dozvoljavaju da uđeš u neki fabrički krug koji je pod lancima, katancima? To rade nadležne institucije. Dakle, ja se apsolutno držim zakona. Ja sam možda zajedno sa ljudima koji rade u BIA tužilaštvu negde inspiracija da se sve ovo dešava i ne može se ćutati. Dakle, ne može saginjati glava na zločin koji je prema životnoj sredini, koji stvari prema vama i prema meni i prema našoj deci, razume se. I to nije dopustivo. Dakle, to mora tako da bude i nema tu kompromisa sa cinculiranjem vođenja politike pa će sad biti nežniji. Nema tu nežnosti. Ulaze službe koje su po zakonu kadre da uđu u takve prostore. Bavimo se dalje time. Juče sam dobio novu informaciju gde smo nešto čini nam se pronašli. I mi nastavljamo to da radimo, samo što sad više nema potrebe. Reci, kad će to biti u tebe dnevniku da ne gledam? Pa ne mogu da vam kažem. Ne mogu da vam kažem jer ne znam, potrebno je malo vremena da mi utvrdimo tačno šta je. Jer do sad, svaki put kad smo izašli u javnost, izašli smo sa vrlo proverenom činjenicom i nijednom do sad nismo omanuli. Hvala puno. Ministre, hvala vam najlepše. Mi ćemo se truditi da podižemo ovu svest što bolje možemo, a sve je zapravo od pojedinca vrlo individualno. Ali moramo da pričamo i one ružne stvari da bi se znalo zašto smo ovdje da jesmo. Hvala vam još jedan put. Hvala vam. I nastavljamo dalje. Hvala.